I pošto Deki drži ovu bukvicu, pripremaš se za ovu grejnu sezonu. Pazi, bukvica, oni koji su bili u vojsci znaju što je bukvica. To je inače vojna knjižica, pa se to zove bukvica. A ovo je bukvetina. Svašta se zove bukvica, da ti ja kažem. A ovo je bukvetina koja uvek bukvan drži. Tako da, da, sprijamo se za grejnu sezonu i pravo da ti kažem, evo, ja razmišljam ovih dana da naručim za moj lepi plac nadomak Beograda nekih 6-7 metara ove ovakve lepe bukvice. I evo, sad smo baš komentarisali na koji način ja sečem i pripremam. Imam jedan sekač specijalni, ali sam čuo da su cene malo počele da divljaju. Malo su počele cene da rastu, pogotovo na prethodni avgust, da ti kažem. I tu sad postoji tendencija i dalje poskupljenja, zato se treba na vreme spremiti ovako kao Dejan. Pa neće na tri čeka da... Sad ćemo da imamo šta na Cagić je, naravno, istraživa kod drugi. Pa da, ako može na Čeci, ajte na Čeci. Posle Svetog Ilije, sunce je, kako kaže izreka, sve milije. Stoga oni koji se greju na čvrsta goriva već sada obezbeđuju ogrev za zimu. Iako je u poslednje vreme moderno grejati se na pelet, i dalje je najpopularnije bukovo drvo. Cena je manje više svuda ista. 5.500 je metar drva, plus ko želi cepanje, 400 dinara i sečenje 400 dinara. Dobro, kad se kaže metar drva, to je zapravo kocka, metar sa metar. Metar sa metar, jeste. Dužina je metar, širina metar, visina metar. Na jedinom prodajnom mestu koje su nam vlasnici dopustili da snimimo, zatekli smo samo prodavca koji nije želeo da govori direktno u kameru. On kaže da i ovog avgusta ima kupaca. Ima baš dosta mušterija i trudimo se da isporučimo sve. A zbog čega ih ima mnogo sad u sred leta kada je toplo? Pa ne znam, verovatno se plaše, pošto bi jaka zima bila prošle godine, tako da ili se plaše skoka cene. Strah od skoka cene je opravdan jer se u januaru ove godine zbog jakog mraza kubik drva prodavao i po 7.000 dinara. Inače, razlike u kvalitetu između letnjeg i zimskog drveta nema, s time što letnje drvo bolje gori. Nema razlike. Nema razlike, samo što će sada više stigne se osuši zbog toplote, a onda kad dođe sirovije, pa malo teže gori. Kažu da je cena drva na pijaci niža za 500 i više dinara, ali je tamo veća i mogućnost da vam zakinu na meri. Na ovom prodajnom mestu, u blizini železničke stanice Zemun, rekli bismo, to nije slučaj. Aha, to je razlog zbog čega neće čovjek se slika. Dobro, neću da kažem. Nećemo sve da otkrivamo. Da, fair, ja se već uplašio, čekaj, a kad prima keš na ruke, onda sve okej, onda tu može da...